Ajde, što sakaš to ako Go igram? start easy, man. Dviženje dimove, brat, nekako. Ja sam džanak od vena u vena. Cela decenija već. Nemo sad banci, ja zajevo sam. Easy je već easy, ako možeš pogoditi to sve. Malo i tato i pato i... Ti h. Ne znam što da ti kažem puše, brat. Čuj go samo. Včera, brat, izbjega pod karantin. Ništa, nula, ti si pak. Pepte heroin. I mi treba čole da se čustvujem ko džin. Faka ne su mnogo pin. Me zajebano, boli si će budalo. Odemno malo puka vena, balo drugo malo. Benko si. Te okolo mene. Za mene Ajde, prašenje vreme. Dok kažeš tepak prodaj, kradi i vodaj. Idi kad, idi duhu hodaj. Znate, pija bogazirana voda. Sija vidov cijela roda. Nema spasa, tamo imam većan pas. Imam cura mi viga, što je sa nas? Nemoj vaka, dobro znaš. Ha. Pogledaj moja taraka. Nikle, floater. Sekoj den. Evo negdje tu kak je pokušao. Da, se će vide, prašanje na vreme. A do toga što mi vreme. Navlečen na hos, ja sam navlečen na hos, ja sam navlečen na hos, ja sam navlečen na Kao. hos, ja sam navlečen na hos, Ajde da vidimo ko zaista tabla. Aj, aj, aj. sekoj den i sekoj ando. H. Ja sam navlečen, na polube filmu, Kubi brand kurs shot, ovoga nema. Ovoga nema. Vena se utna pet patikanot mi padnava močke se puknav i dobiv hepatica. Raspaljam ko Makedonija, smrdam ko cigan. Ružan sam ko kurofa, kurove mi se diga. A pore lubev mangupče, turno madafaka. Dubite pički i lažem, ne sakam. A svega nijedna od njih ne me poznala. Se krije se, srami se kaja diga me zapoznala. A majka mi plače i vika zašto singo zašto. A tato vika Ajde, be. jeben i 2%. Privika jako ga ti zborev ti Evo, se još jedna praviš. bukva. Sega si ti depresivan da surat ko policajac. Navlečen na hos, ja sam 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 navlečen na hos. Od tabla. Sekoj den i sekoj ando. Šta si odličan. Ajde, be. Lele, kako si idiot. Ajde, be. Aj sam miženje floater. Ova može da otidu u pičku matera. Moj bili dili, javi se, tvoj broj za mene Au. Biblija, što mi napravi, neka sam zabavi. Pa se ja ne znam da te proveram. Koliko imaš cvetovi, nema ništa za tebe, slamke stigne utre ova vreme. Dugo vreme živeam na visoka noga. Izgleda zato što prodavam droga. Od moj očit počna dodati na joga. Najloši od šutu košarka, taj. No jebi ga, džabe ne su diler. Prodavam hemija od komerija do thriller. Ponekogaš nekoj saka da bide chiller. Ponekogaš nekoj saka da bide killer. Isto ko na bazarima jeftina iskapa. Uvek je to tigo prava. Horok će od linija. Poludea se šeta co mapa. Ja sam digo Da, od ova, tu koji samo te napravo. Moj bili dili, javi se, tvoj Ajde, broj za be. mene Biblija, što mi napravi, prikuvam neka sam vozan da mi moj dili, pokaži mi koliko imaš cvetovi, brate, imam ništo za tebe, mi slamke stigne utre ova vreme. Kako mal gleda, mnogo mafijaši. Prodavana se koji Ej. nema naši vaši. Od toa roditelj od najmnogu se plaši. Deca ta, da ne mu stala Ako mi drogaši. tekne kako veše spinat samo. Su da bal na veresija. Si kupi
Ovak je se sviće, nema Tranzicija, za moj odšit potpišuva repeticija. Sakam koga si te, se na koka. Pikam DJ za rajata da skoka. Togaš imam mnogo pari, togaš si te, mi se drugari. Moj bili dili, javi se, tvoj broj za mene je To ali već, ili pak njegov nam. me napravi. Vikuvam deka sam vozan da mi, moj bili dili, pokaži mi koliko imaš sve to vid, brate. I što za tebe mi slamke stigne, treba me. Moj bili dili, javi se, tvoj broj za mene je Biblija. Što mi Da pев na tvoje mjesto povijek od tih šute i Neka sam vozan da mi, moj mili bili, pokaži mi 4-4. imaš sve to vid, brat, nemam ništo za tebe, mi slamke stigne, treba me, moj mili Tabu. bili, kaži mi, svega zašto si nedostatan, svega ti si nedostatan, a ja sam kurac od tebe, ja sam kurac od tebe. Može. Vidi, skoro ne možemo. Nice. Ne možem, ne možem, ne možem, ne možem, ne možem, ne možem.